Dobro večer, poštovani gledaoci, i dobrodošli u, da kažemo, veče odluke. Večeras ćemo na kraju šeste igre saznati ko je osvojio treće mesto u ovom 107. ciklusu. Verujem da ste uživali i juče i prekjuče, a večeras će, eto, neko sa više sreće, verovatno, osvojiti treće mesto. Dragane, trenutno je razlika 64 poena. Dobro večer, Dragan Tomašević iz Čačka na plavoj poziciji. Pa jeste, malo je osjetljivija razlika, pogotovo za ovako, za ovu fazu takmičenja, ali nećemo se predavati do samog kraja. Dobar, pa i u kvalifikacijama vam nije bilo lako. Možda se prisetite tada kako ste reagovali pod stresom. U kvalifikacijama je bilo bolje. Potrebna mi je jedna partija iz kvalifikacija da bi ovo preokrenuo, tako da vidjet ćemo. Ja sam sigurno da imate. Još šest igara je tu. Nije 100 poena razlike. Dobro, ali je protivnik dosta jak, tako da... Jak je protivnik. Teško se okreće rezultat protiv ovakvog protivnika. Dobro, dajte sve od sebe. Naravno. Da vidimo da li će biti neizvesno do samog kraja. Nama bi to godilo i gledalcima, verujem. Potrudit ću se da vam pružim bar neizvesnost, ako ne i preokret. Hvala vam i želim vam mnogo sreće. Paži. Aleksandre, juče je bilo vaše veče. Aleksandar Cvrkutić na crvenoj poziciji večeras. Zadovoljni. Danas ćemo završiti ovu seriju i nadam se da ću pokazati isto umeće kao i juče. Vi ste, obojica ste već dovoljno i više nego dovoljno pokazali ovde. Sada će samo nijanse odlučiti. Sreća je juče bila na vašoj strani. Sve je bilo, išlo su vam igre, 64 poena ako se ne varam. Jeste, ukupna prednost. Sad treba to održati? A za jučerašnji dan prednost od 55 poena. Znači, treba održati i lagano privesti kraju. Ajde, vidjet ćemo kako će da bude. Želimo mi te sreće i svega imate obojica. Krećemo sa prvom igrom, igra sa slovima, naravno, slagalica. Dragane, vi ćete prvi birati slova. Izvolite. Stop, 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 stop. Slova su L od R. Stop, stop, stop. Stop. Z, I, M, R. Stop, stop. I, M, A, K. Vreme. Vreme isteklo? Sedam slova. Sedam. Pet. Vi imate pet, da čujemo, Dragane. Razmeri. Razmeri. Vaša je bila? Zamke. A naša ima 10 mikrometar. Dobro, dobro smo počeli da vidimo kako će Aleksandar da nastavi. Izvolite. Stop. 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 Slova su S, I, J. Stop. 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 UPT I. Stop. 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 ROD. Stop. Stop. Ača, vreme.
Vreme je isteklo. Sedam smo. Sedam. Sedam. I vi sedam. Da čujemo? Otirači. Otirači. Vaša je bila? Upijači. A naša ima 10. Prosjačiti. Druga igra, moj broj. Dragane, mislim da vam ovo omiljene igre. Dobri ste u njoj. Izvalite. Stop, stop, stop. 633, stop, zadati broj. Stop, stop. Koristimo 5, 2, stop, 4, stop, 3, stop. 10 i 25. Vreme. Prekidamo. Odlično. Takmičari imaju tačne brojeve. Prednost ima Dragan. Izvolite. Otvorena zagrada. 10 plus 3 puta 5. Zatvorena zagrada puta 25 plus 2 puta 4. To je to. 10 poena za vas, Dragane. A kompjuter je do rešenja došao... Evo ovako. U prvoj zagradi 25 puta 4 minus 10 puta u drugoj 2 plus 5 plus 3. Aleksandra, evo prilike za 10 poena za vas. Izvolite. Stop. Stop. Zadati broj 553. Koristimo sledeće brojeve. Stop. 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 I to 8, 1, 8. Stop. 5. Stop. 15. Stop. I 25. Vreme. Prekidamo ponovo. Da prekidamo, Dragane? Da, da. Da, da. Dobro, samo proveravam. Aleksandar, vi sad imate prednost. Otvorena zagrada, 15 plus 8 minus 1. Zatvorena zagrada, puta 25 plus 8 minus 5. To je to. 10 poena iz Aleksandra, a da vidimo šta kaže kompjuter. Ovako, 25 plus otvorena zagrada 15 puta 5 minus otvorena nova zagrada 1 plus 8, zatvorene obe zagrade puta 8. Na redu je treća igra, korak po korak. Imamo po 7 koraka koji dovode do dva skrivena pojma, za po jedan za naše takmičare. Slušajte, Dragane, prvi. On glasi. U gramatici ima veze s rečenicom. Pravopis. Ne. Tačka. Nije. U medicini ima veze s mozgom. Dalje. Udar. Udar. Nije. Frazeološki ima veze s porodicom. Možda koren. Nije. Dalje. Četvrti korak u matematici ima veze s teorijom grafova. Šta bi moglo da bude, Aleksandre? Skup. Nije. Dekartovo je brojno. Sada? Dalje. Dalje. Sad će biti jasnije. Sekvojino je veliko. Stablo. Stablo. Tako je, to je pojam koji smo tražili. Poslednji korak je, po definiciji je osovinski deo izdanka biljke, stablo, i da objasnimo prvih pet koraka. Rečenično stablo, moždano stablo, porodično stablo. Stablo je graf u kome su svaka dva čvora povezana tačno jednom stazom i Dekartovo brojno stablo. A da čujemo sada, Aleksandra, kakve smo korake za vas spremili. Slušajte prvi. Njegova titula je vladarska.
Peneves? Nije. Despot? Ne. Njegov grad je na Mediteranu. Aleksandar? Nije. Dragane? Dalje. Kad se udvoji, postaje živahan ples. Dalje. Dalje. Istorijski ima veze sa Zlatnom hordom. Kan. Kan, tako je, odlično. Evo ostalih koraka. U filmu Kum igrao je Don Corleone ovog najstarijeg sina, James Caan. Uzrečno ostrvo postaje država u Severnoj Americi, Kanada. Poslednji korak, u njemu se održava najpoznatiji evropski filmski festival i da objasnimo prva četiri koraka, vladarska titula Caan, grad Caan na Azurnoj obali, živahan ples Caan Caan i četvrti korak, Zlatnom hordom su upravljali Caanovi. Da čujemo, Dragane, prvu kombinaciju. Karo, karo, tref, tref. Jedan znak nije na mestu. Herc, tref, herc, herc. Isto. Tref i tri pika. Nema pogodaka. Zvezda, herc, karo, zvezda. Da li je dobitno to? Jeste, svaka čast. 15 poena za vas. Da li možete da oborite rekord od juče, Aleksandre, na drugom potezu? Teško, teško. Da vidimo, možda možete. Zvezda, zvezda, karo, karo. Jedan na mesto. Karo i tri skočka. Dva na mesto. Karo, skočko, tref, tref. Dva nisu na mesto. Karo, skočko, pik, pik. Jedan nije na mesto. Pazite sad, Aleksandar. Dobro. Zvezda, karo, skočko, srce. Dva, jedan na mesto. Karo, zvezda, skočko, skočko. Tri na mestu. Evo šanse za vas, Dragane. Tref, zvezda, skočko, skočko. Da li je to dobitno da vidimo? Jeste, odlično. Pet poena za vas. Možda će baš ova peta igra, ko zna zna, večeras da odredi rezultat i krajnji ishod ove TV slagalice. I evo prvog pitanja. Ako je neko rođen u mestu po imenu Kremna, onda je on iz... Dragane? Iz Kremana. Tako je. Bitka u Teuteburškoj šumi. Monumentalno je delo našeg slikara. Paja Jovanovića, za tu sliku je dobio i nekoliko nagrada. Adenin, citozin, guanin, timin. Baze su kog organskog jedinjenja? Aleksandre. DNK, dezoksiribonukleinska kiselina. Tako je, ne morate cijelo, jeste. Četvrto pitanje. Poljski antropolog Malinovski zvao se... Bronislav. Koji ljudski unutrašnji organ jedini ima sposobnost prirodne regeneracije tkiva? Dragane. Možda jetra. Dobro je, jeste jetra. Kako se od 1995. godine zvanično zove Bombaj? Brže bio Dragan? Mumbai. Tako je.
O kom je dalmatinskom Franjevcu pisao Simo Matavulj? Dragane. Bakonja fra Brne. Tako je. Idemo na osmo pitanje. Odakle je čovjek u naslovu filma Miće Popovića iz 1964. godine? Iz Hrastove šume. Kojoj azijskoj državi pripada milionski grad Tangerang? Indoneziji. I poslednje pitanje za večeras glasi: u kom je gradu muška odbojkaška reprezentacija Jugoslavije 2000. godine postala olimpijski pobednik? Brže bio Aleksandar. U Sidneju. Tako je. Asocijacija će odlučiti ko je osvojio treće mesto u ovom 107. ciklusu, iako je 30 poena razlike, sve se to menja iz kolone u kolonu. Dragane, evo imate čast da otvorite prvo polje. A4. A4, turizam. Dalje. A3. Klima. Pod A, planina. Nije. Dragane. A1. Ponovite. A1. Levant. Kolona A, more. Nije. A2. Sredozemlje. Kolona A, mediteran. Tako je. Konačno ostrvo. Nije. Dragan. B4. Biser. Kolona B, školjka. Ne. B3. Vitez. Pod B, more. Ne. B1. Dim. Kolona B, crni. Tako je. Možda konačno? Dalje. Aleksandar. V3. Ekosistem. Dalje. Dragan. V1. Gustiš. Kolona V, šuma. Ne. V2. Drveć. Kolona V, četinari. Ne. V4. Perućica. Kolona V, prašuma. Tako je, konačno. Konačno, bor. Nije. G3. Lisica. Dalje. Dragane. G1. Oluje. Kolona G, pustinja. Tako je. Konačno. Isteklo nam je vreme. Afrika je rešenje ove prve asocijacije. Rešenje kolone G, pustinja, prašuma, crni Mediteran, konačno Afrika. Severni deo Afrike izlazi na Mediteran. Afriku često zovu i crni kontinent. Veliki delovi afričkog kontinenta su pod pustinjama ili prašumama. Spremni, Aleksandre, za ovu, imate prednost, ali koncentracije. Otvorite polje. B2. B2. Krugovi. Pod B, olimpijski, olimpijada. Priznaćemo olimpijske igre. Konačno, Barcelona. Nije. Dragane. A4. Dolj. Dalje. A3. Watson. Konačno, London. Tako je. Tako u velikom stilu, Aleksandre, završili ste ovu borbu za treće mesto. Čestitam vam. A sada da kažemo, rešenje ove druge asocijacije jeste London, na kolona Sherlock Holmes, olimpijske igre, Wimbledon, Borislav Pekić i konačno London. Sherlock Holmes je najčuveniji londonski detektiv. London je 3 puta bio domaćin letnjih olimpijskih igara. Wimbledon je deo Londona. Borislav Pekić je dobar deo života proveo u Londonu, gde je i preminuo. I evo, dobili smo ime onoga koji je osvojio treće mesto, pa da pogledamo prvo tabelu. Aleksandar Cvrkutić je osvojio treće mesto sa osvojenih 299 poena. Četvrto mesto u 107. ciklusu TV Slagalice osvojio je Dragan Tomašević sa 248 poena. Aleksandre,
Čestitke. Bilo je teško. Jeste. Bilo je teško. Znamo da je bilo. Da je emisija potrajala još 3 minuta, verovatno bi Dragan pobedio. Mislite, je li vas toliko popuštala već koncentracija, napetost i sve? Da. Već je smanjio razliku značajno. Razlika je bila oko 20 poena i 18 poena, čini mi se, pre zadnje asocijacije. Bilo je dve kolone ili rešenje, već bi bilo opet neizvesno. Tako da, kao što sam rekao, odlučila je zadnja asocijacija u poslednju igru. Svaka vam čast, još jednom sve čestitke, Aleksandre. Dragane, samo jedan je mogao na treće mesto. Vi ste na visokom četvrtom. Čestitke i vama. Hvala. Čestitao bih protivniku na sjajnoj partiji, na osvojenom trećem mestu. Ne bih baš pripisao toliko sreći. Ipak je on zasluženo osvojio. Pobedio je u 2 od 3 partije, tako da zasluženo pripada treće mesto. I četvrto mesto je veliki uspeh, pogotovo u ovakvoj konkurenciji, tako da zadovoljan sam. Poštovani gledaci, evo videli ste, treće mesto je zasluženo osvojio Aleksandar Cvrkotić, četvrto je isto zasluženo Dragan Tomašević, a od sutra počinje veliko finale u naredna 4 dana našeg 107. ciklusa TV Slagalice. Imamo u ovom ciklusu zaista fantastične takmičare, tako da smo sigurni da će biti neizvesno do samog kraja ovoga ciklusa. Vi naravno, ako ste propustili neku našu epizodu, možete da je pogledate na našem zvaničnom YouTube kanalu TV Slagalice i naravno da pratite sve naše ostale sadržaje na novoj platformi RTS Planeta. Ostanite uz program RTS-a, zakazujem vam sastanak sutra na isto mesto, isto vreme, jer kreće finale. Doviđenja!